gde ste vi dobrošli još jednu epizodu GTA, ja sam Luka Full i danas ćemo pogledati novi džip, pogledajte ga kako izgleda, nekako je mnogo mali za džip, ali ima 4 mjesta što je još čudnije, ne vide se zadnja vrata, ali tu su, sad ćemo da ga isparkiramo iz naše garaže, o, neki seljak na mopedu. O, Jesse, ti meni, kako je to prevozno sredstvo, čekaj ga zgazim, čekaj samo ga zgazim, tako, uđi ti lepo u džip, pusti tvoj, što ti izgazilo, ej, nemoj vrata mi razbijaš, uđi, napravo slone patike, pogledaj, uđi, pusti tvoje patike, uđi meni u gepek, e, tu, ne, idi na ova čudna vrata, na ova manja, ne može, može, samo drži F, neće, držim fuk. Ajde, vozi se tu, ajde. Vi, ovo je neki novi džip, bukvalo se jedva čuje, ko da je električan, ali nije na benzinje. Nije, čuje se ono malo malo ko špored, brate, ne znam kako da objasnim. Ima 4 vrata. Ko špored? Ima 4 vrata, neko retardirano dupe. Nema 4 vrata. Ima 4 vrata, ima 4 mjesta, pogledaj iza. Vidiš kvaku, ovu sa uvučene strane. Aj, uzmi ti da voziš, aj, ja ću. Ajde. Čekaj, sorry, zbog ovoga, uđi. No, sakira, ubićeš me, beži. Pa, maš, čekaj. Uđi u džip, vozi džip. Evo me. To, čekaj, sad ću ja da pokušam da uđem. Evo, viš da ima. Kako? Pa, brate, to je skill. De, daj Marko, da da ligira. Nigde, daj, moram ja da ga buđim. Jer to mi odmah radimo s ovim automobilima, uzmemo da ga buđimo. Šamar, tu je, to. Pitku materin, ju. Popio sam se preko čoveka. Šta kažeš, a? Je bilo dobro. Kako, pa ne, vidi, imaš položeno 100%. Imam položeno, sine, vozim već godinu dana. Pazi ovog, pazi kako ćemo nabuđiti sad džipčinu, sine, ima da leti posle ovog buđenja. Znači prvo da popravimo ono što si ti sjebo i da nabuđimo prvo. Štit, kočice, to je ono, klasika. Da imamo što možemo, što je ovo? Šta je ovo? Zašto ne mogu da ga mrdam? Mi možeš HUD da mu menjaš cijelo i gore. Da. Pazi ovo, mogu da dodam ko nešto za aerodinamiku. Okej. Okay. Samo da nije karbon. Stavit ćemo secondary, jebeš po sunce. Motor najjači u igri, stavimo. Bumperi. Potkovice, da, kao potkovice. Dve, pogledaj, ispred. A, da. Porad ko za sreću. To da vučem ove seljake koje se zaglave, brate. Sad ti kažem. U blatu, tako je. Uživam pesku. Mogu grill da menjam, to mi reci. Čekaj da uzmemo neki, da izgleda ko Range Rover. Ovo je zatvoren. Ne bre, bolje izgleda ko Range Rover. Uzmemo Range-ova. Ako meneć nemaš para za Range, ono je pravi fuš Range. Ovo ti je Jeep. Može. Hood, čekaj da imamo šta tu možemo stavimo. Sve sam karbona, to ja kažem, ovo ćemo staviti. Buraz, ne znam šta je ovo, ali tu da mogu stavim prase 100%. Stavit ćemo svetla... Tu se greje da ne bude hladno za Slavu. Tako je. Uzit ćemo svetla kseonke. E, možemo i da mu stavimo ove... Kemo. Livery. Vidi ovo. Da je to. A nemoj da pomeram autore, jebi. Pa ne možeš. Vidi, mogu da bude Gucci. E, stavi fuš Gucci. Neću, šta je ovo? The Visery. Ne, brate, šta je ovo? Igla ima, imaš ovog... Mnogo čudne boje, brate, meni nije jasno. Šta je Gucci? Ovo? Ma da. Aj, Gucci mobil, brate, šta ja kažem? Gucci genuine. Gucci automobil. Stavit ćemo ovo za plato. Nije, imaš, piješ ti nešto na vratima tvoj, mafuj. Mindmat, dobro, nek piše. Mindmat. Nešto, ne nemačkom, 100%. Možemo da stavimo da ima kanis. Stavit ćemo, mora se ističe buraz, Gucci piše preko cele sise. Dobra šara na točku, vidi se, znači. Nov, došao iz fabrike, nisam ga ukrao, veruj meni. Verujem. Što bi ja krao automobile, ohoho. Pazi ga sad zvuči ko neki motor. Čuješ, drišti motor. Sad ima, to je to. Sad još neke testove da uradimo, da vidimo da li možemo da udarimo auto do jaja. Da li radi drift? Drift malo slabije radi. Pa kiše. Pa ne, zbog kiše bi trebalo bolje da drifta, ali dobro, Šone ne vozi pa ne zna, jebi ga. Ne. Šone jedino što vozi su rolere. Ne znam ni to. Ne znam ni to. Samo bajs. Oho, e vidiš, može malo. Jebi ga, ima 250 tona. Ovo, nemaš klimu, brate, pa da nas razbavlja. Aha, da nam otvoriš prozore malo. Ima iza neki čudan... Fora staklo, što sam tako iskočio? Ko budala? Čekaj, hoću da razbijem ovo staklo da imamo bolje ono
Diktanje, ba. Može. Može, bre, ba, ja ti kažem, eto ga. Aha. Pa čekaj, šta je ovo iza? Ideš na jedan mystery ride, sedaj. E, pa znaš da ne mogu da nas pogode u glavu? Može, aj pogodimo. A, to viš da može. Pogodio sam te kroz tri sedišta, fazon. Pa tu je... Je to bila realna igrica. Rođen si ispred mene, evo još jedan test da imamo da li možemo pregazimo Šoneta. O, možemo, možemo. Čekaj, sad ćemo ga pregazimo. On je nubara, neće da nas pogodi. Ajde bre Šone! Testiramo auto, upucat ću te u nogu. Upucat ću te. Kako si loš? Kako si loš? Kako si loš? Čekaj, a ne! Šone, ovo je bio test! Htjeli smo da vidimo da možemo da te preorem. Hvala auto, ajmo. Pazi ovo, pazi ovo. Pazi ovo. Sada isključiš da sad ćemo izvršiti s auto. Ti moj auto, gdje ćeš? Ajde, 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 fuck you bitch, fuck you bitch. Ako mu bi još sad basnat C4, fuck you bitch, fuck you bitch, fuck you bitch, fuck you bitch, nisam te ja ubio, bombe su ti ubili. Imaš još dva, imaš još dva automobila, ja mislim. Imaš još dva automobila. Ajde, ajde, jajaro, jedna. Fuck you bitch, fuck you bitch, fuck you bitch. Fuck you bitch, fuck you bitch, fuck you bitch. Kako sam te ubio, Šone? O, posao s mosta! Bravo, bravo. Šone. Molim. Zašto se ovaj klip pretvorio, ja i ti se pucamo, treba da testiramo ovaj auto. Pa testiranje on dovoljno, sad će tebe da testiram koliko si izdržljiv. Aha, sad testiramo izdržljivost auta. Ne, metko o kalošu, vidim nešto neće da puca. Vidim ja nešto neće da puca. Gde si bre, Šone? Stani u auto. Ma ne, ti izmrtav čovjek za mene. Burazeru, na šta se desilo? Fuko ti auto. Ne, zaglavio sam ga bio na... Sad će to odgledati. Evo ga, okej, može da se penje lagano i da zaobilazi prepreke. Okej, bežimo od bajkara. Čekaj, gde si ti sad se popeo? Evo, penjam se. Jesi na autoputu? Da, gore. Ja nisam na gore, ja sam dole. Čekaj, doći ću ja dole. Ne, ba ti sebi ne radi IQ. Manji od sobne temperature, bre. Pa ti ni nemaš IQ, sine, ti nemaš ni džip. Manje to. Ja barem imam džip, ti nemaš džip. Siđi dole. Gde si? Šone, a tu si. Uži pri to. Džubre, jedno neotestano. Džubre, trebali smo da testiramo. Ne. Shit! A to ti razmiš? To sam ja pukao. Dobro, mene ubio civil, ali nemaš gume na automobilu. Ja sam ubio Šone, ja sam ubio Pajkana, ja sam mislio da je Pajkan ti. A dobro, sad pogledaj kak je. Beži bre, Pajkan no scoop. Čekaj. Legazio me hibrid, odneo me bre. Odneo te hibrid, čekaj, sad ćemo vidimo. O bre, full su točkovi, šta sereš? Ja sam ih razbio, vrat. Nisi ih razbio, vodootporni su. Hahahaha. Sad ću ti raznosio manutru. Kraj je prilude, gaši mešalicu, motaj kablove, dođi, znam. Šta? Gaši mešalicu, motaj kablove. Motaj kablove. Dobro, čekaj Šone. Evo ga, pazi ovo, ma beži tamo. Šone. Da. Kako si živ? Ne, beži tamo. Beži, a ne! Kako si to? Kako se spodira je pucat tebe u glavu, jeve. Što si mi razdeo auto? Mrtav. Taj auto smo trebali da testiramo, to je naša mala biba od auta. Dobio vam test, vidiš da nije izdržio, će ga tako lako razne. Ovo je civil bio, a policija je bilo u civilskom autu, what the fuck? Svarno? Da, izašao, ja uzao da ukradam auto onom policajac i vadi pištu da ubijam. Okej. What the fuck? Laser, da laser. What the fuck? Golden Scar se to zove. Golden Scar, ajde Fortnite kidaro, ono, smiri se. Gde si? Koliko si loš? Koliko si loš? Koliko si loš? Nešto si uginuo. Napravio kolo, dobro. Nešto si uginuo, brzo Šone, šta je ovo? Dobra, dobra. Ne meta kao u kalašu. Aha, izgovori, izgovori, to su sve izgovori. Excuses. Excuses, tako je. Gdje si ti exit? Eto. Ja fora ne vidim, to je moj lik se kotrlja, nije mogo da padne lepo, nego mora... Ajde Šone! What the fuck? Ne, metko! Ne! Ajde, ajde, ajde! A igrica te spavnula pored meni i kaže ajde. Vidite mene spavnuje igrica, vidi. Ko ajde.
Hajde, jajaro jedna. Šta ti to voziš, što mi rače? Ne znam, imam točkove, bre. A nemaš ti mozak. Šta? Ovo je manje ranje, ne. Ovo je lejzerovanje, ovo je lejzerovanje. Bug-G-a, bre. Šta što? Ovo više buguje Bug-G-a, jebe. Bug-G-a. Gde si, Šore? Vatam ovo hibrida, dođi vam, stani, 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 stani. Ta hibrida. Šore i avanture sa hibridom, ono. Pregazio me, još jedan me pregazio. Pežite, bre, pajkani, dosadi ste više. Ovo je lowrider, ne, stani, stani. Aj, dođi ovamo da te ubijem. Gospodjo. Aj, oj, dođi ovamo prego što me ubiju pajkani, hoću da te raznesem. Sad ćeš, sad ćeš, samo sad. Šone, dođi na granatu. Sad ćeš uštepo, ne, gdje. Da te raznesem. Udri bizne materine. Motherfucker. Gdje si, Šore? Dođi ovamo da te distrakujem, Šore. Ovako su i Tupaka, sad sve viš. Tupak je bio u autu. Nema da se misli. Dame! Tako su i Tupak. Vate, fuck, hardcore buras, hardcore vicevi, ono. Ode mi monetizacija zbog ovih viceva. Alo, piiip. Piiip. Ode, piiip. Ko je ovo sad ko pipa? Piiip. Piiip. Malo zakasnila se mi, ovo nema, već. Ok, ljudi, ovdje ćemo završiti ovaj klip od testiranja automobila do pucanja u glave. Ako vam se svidio ovaj klip, nemojte zaboraviti, ostavite like i komentar. Naravno, sabujte se i roknite ono zvonce pored subscribe dugmeta da bi dobijali prvi notifikacije o klipovima da bi ih prvi vidjeli. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja. Followujte Šoneta na Instagramu i napišite mu pup emoji, ne znam šta vam kažem osim pozić, vozić i vidimo se. Poz.